Poštovani gledalci, ja kao čovjek sporta pri kraju ove večeri moram da kažem da, znate ono pravilo, pobednički tim se ne menja, dobitne kombinacije se ne menjaju, to dobro znaju treneri, ljudi koji vode te sportske klubove. E pa, jedna nekako dobitna kombinacija u posljednjih 20 godina, ja ovdje radim 10 u ovoj televiziji, da večer završavamo sa gradonačelnikom Vasićem i nikad nema protekcije, i sada izbori i nova pobjeda i gradonačelnik Vasić ponovo sa nama u ovoj novogodišnjoj noći. Gradonačelniče, dobrodošli. Dobrodošli, dobroveče. Kad si rekao dobitačka kombinacija, vjerojatno si mislio pored mene na sebe i na Vanju. Pa celo ekipa. Da, da ne kažemo plus Denko i Miloš. Naljutit će se Miško i Neša Đorđević, ali moramo nekad malo da menjamo. Subjektivni smo malo, subjektivni, jeste, to je okej. Ali da, na to mislim na celu ekipu. To je okej. Dobrodošli. Ajmo od neke poruke za Piroćance, eto, u ovoj novogodišnjoj noći. Odmah idemo na poruku. Od toga da krenemo posle svega pa, što nam se dešava. Pa sve kreće sa porukama, realno. Ne, pa poruka je obično za kraj. Biće pitanje. Šalim se, prvo, drago mi je da vas zateknem u jednoj lepoj atmosferi. Čini mi se da smo svi zaboravili malo da se smejemo, da budemo raspoložni, da se družimo. Nekako su nas okupirale teške teme i 2023. jeste bila neka izazovna godina. Bilo je mnogo toga i što se tiče izazova, ali i što se tiče i lepih stvari. Tako da ja mislim da je 2023. godina zaista godina za pamćenje. Ja ću ju upamtiti po nekoliko stvari. Pre svega otvorili smo plivački kompleks na Senjaku. Vidim da on ubedljivo vodi kao događaj godine, što mi je izuzetno drago. Čini mi se, ako se ne varam, da i prošle godine on pobedio i ja sam čini mi se... Odnosno 13. januara, pošto prošle godine smo radili... Zbog amonijaka incidenta, smo, tako da, je. Tačno. Znači, tad je bila izgradnja, sada... Da, upravo ste. Tad je bila izgradnja, sad je bilo otvaranje i ja sam, ako se dobro sjećam, ove godine u januaru i rekao da će otvaranje bazena biti događaj godine. Ništa manje značajno nije ni stogodišnjica Kea. Ja sam ove godine imao svoj lični jubilej, 20 godina od kad sam postao gradonačelnik. Nekima sam se smučio, nekima nisam, ali to je značajan jubilej za mene i nije tako čest, redak je. Pored toga su bili izbori, izborna godina koju uvek nosi sa sobom izazove, nikad ne znate kako će vas građani oceniti. Ja sam zadovoljan, hvala svima i onima koji su glasali za mene i za nas. 51% glasova posle 7 uzastopnih pobjeda nije lako osvojiti, ali hvala i onima koji nisu glasali. Daju mi neki signal, neku poruku da treba da analiziramo zbog čega nismo osvojili njihove glasove, a toliko mnogo smo u Pirotu uradili, dakle ima nekog prostora da dalje napredujemo, tako da svi učimo. Ja sam spreman i posle 20 godina na vlasti da učim i dalje i sa ljudima i sa vama i sa medijima da bi Pirot bio ono što svi želimo, da bi bio dobar grad za življenje, ono što ja kažem, dobro mjesto za život. Kada pričamo o tome sada, dali ste mi veoma lep uvod kada učimo. Mene zanima to kako i na koji način političari i ljudi vašeg kalibra, slobodno mogu da kažem, otvarate škole, otvarate bolnice, imate susrete sa državnim zvaničnicima, kako iz Srbije, regiona, ambasadorima. Kako sve te informacije akumulirate i kako to da u svakom trenutku znate i imate kome da se obratite? To je važno da možda i oni mlađi ljudi koji su sad u školama znaju kako da selektiraju upravo informacije koje dolaze do njih. Pa Vanja, sve je u pripremi. Dakle, mi političari smo sujetni na bilo kom nivou. Od predsjednika mjesta zajednice, gradonačelnika do nekog ministra, ljudi su sujetni. I misle da su najpametniji, da sve znaju, a nije tako. Dakle, morate stalno da se pripremate, da budete u trendu što se tiče informacije i novih događanja. Jednostavno, da tu temu koju imate tog dana, da se pripremite za nju mnogo ranije, da razmislite šta ćete pričati sa nekim ministrom, sa nekim zvaničnikom Evropske unije i da onda izgledate opušteno i informisano. Vidi se, verujte mi da se vidi kad je neko... napet ili nešto hoće da kaže, a nije u materiji. Onda bolje da ne pričate o tome.
A kad ste u materiji, onda ste opušteni, onda pričate argumentovano i onda to vaši sagovornici vide. Ali to je to, definitivno, permanentno i stalno usavršavanje i učenje. Pa ja 2003. godine sam tek nešto znao o budžetu, o javnim ustanovama, o planovima i programima, a onda smo uveli i, kao što sam rekao i u onom mom govoru za 20 godina, i jedinstveno upravno mesto, i kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, i strategiju za mlade, i ne znam, lokalni plan akcije za decu, i mnogo, mnogo, mnogo novina smo uveli, ali to je jednostavno permanentno usavršavanje. Ne možete da budete... Vaše govori 2003. sada su daleko, daleko drugačiji. Znači, od tada kad ste se predstavljali građanima, tada opštine Pirot, sada grad u Pirotu, je znatno drugačije. Da li postoji li mogućnost da se to uči? Naravno. Dakle, i evo iz ovog razgovora mi učimo. Ja od vas, vi od mene. Dakle, kad ste u razgovorima sa ljudima koji barataju informacijama, kad su na nekom nivou znanja iznad vas, vi učite. Dakle, ja volim da ono da kažem, pametan čovjek može od svakog da nauči, a onaj koji nije, ne može od nikoga. Dakle, ako ste pametni, možete da naučite od bukvalno svakoga, i od čoveka na ulici, i od čoveka na pijaci, i od običnog čoveka. Birate, selektujete šta vam ljudi kažu. Vladane, slušam Vanju, ona kaže... Ti govori se menjaju, naravno politika, svi menjamo stavove, ali poštovi gledalci, Vladan i ja smo negde generacija, pa smo ratovali tamo u naselju Tanasko Rajić, igrajući se, pa fudbal, pa basket na omladinskom stadionu, pa gimnazija, pa smo studirali jedno vreme, Vladan uspešno, neki ne baš uspešno, šalu na stranu. Pa eto, 20 godina ovaj posao, svi smo čitali onu knjigu Pokondirana tikva. Ja imam utisak da se Vladan Vasić nije promenio, bar je takav prema meni i nekim mojim saradnicima. Dešavalo se da nas njegovi direktni saradnici odbiju, pa nisu spremni za razgovor. Mi smo uvek imali u vidu koliko Vladan ima obaveza i kada se ne javi čovek u tom trenutku, stigne poruka, kada se oslobodi. I meni se čini da se tu nisi menjao. Šta kažu oni koji te bolje poznaju? Znam da će zlobnici reći, ma to nije taj čovek, ali šta kažu oni ljudi koji su još bliži tebi? Tebi trebalo bi da persiramo, ali... Ne, okej, baš mi se sviđa što ne persiramo. Prvo što kažeš ti što smo dugo drugari i dugo se znamo. I hvala, ovo mi je jedan od najlepših komplimenata. Ja to mislim, stojim iza to. Ja sam se trudio da se ne promenim i da poštujem i stare drugare iz školskih dana, iz onih dana kad smo se igrali u trećem puku u Partizanskoj na ulici i naravno neke nove drugare. Prijatelji se ne rađaju često u životu, ali naravno s druge strane posao je posao, nekad ne možete da izađete u susret, ne možete da se javite, ali generalno ja sam ponosan na to da ne postoji čovek u Pirotu ili je njih na prsti u jedne ruke s kim ja ne razgovaram. Znači, nikad se nisam ljutio na ljude, nikad se nisam svađao i kad su imali nešto protiv mene. Čak i one ljude koje smo smenjivali, ja sam se trudio da s njima ostanem u dobrom kontaktu, jer svako od njih je deo svoje energije uložio u razvoj Pirota. I desi se nekad da jednostavno pregazi vas vreme, da ljudima objasnite, ali kažem, ljudi su sujetni, a onda se slegne to. I evo, mislim da se nisam promenio. Naravno da se svi menjamo, ali se trudim da ljude sa kojima sam i pre 20 i pre 25 godina živeo, stajao na ulici, išao nam na slavu, dolazili kod mene na slavu, sedeli u kafićima, da to sa njima i dalje radim. Nisam baš vidio da svi političari u drugim gradovima, pa su tu i gomile telohranitelja i sve ostalo, ti dan danas kafić koji poželiš, društvo, kafana, pešaka na posao, koliko puta, vrlo često, da, iako kažu da su to neki skupocene automobili, sigurno ima i toga, ali Boro, to su gluposti. Znači, ti si gradonačelnik u jednom gradu u kojem si živeo, u kom ćeš i dalje da živiš, i odjednom se otuđiš, ne znam, voziš se automobilom, vozač, telefon, ručkovi, ti pomisliš ko zna šta si. Nisi, bre, prijatelju, idi peške na posao ponekad, ne moraš uvek.
šetaj se na keju, dođi na utakmicu, tako je. Ali ne samo na zapad, nego idi i na istok, idi tamo sa pirgosima, uđi u kafić, čuj šta ljudi pričaju, odi na pijac, ja sve to radim. Znači, kad je ona bila migrantska kriza, sad smo svi zaboravili, ja sam dva dana šetao oko Tijabarske pijace i ušao u svaki, evo znaju ljudi, neka kažu da li nije tako, ušao u svaku prodavnicu, u svaki kafić da pitam prodavačice, prodavce, ljudi kako se osjećate? Jeste zabrinuti, jel imaju problema, šta rade? Dakle, da čuješ ljude. I to je meni onako de facto ostalo 20 godina isto, da čujem šta obični ljudi misle, jer ja sam stalno pričao da svako u svom nekom poslu, i kamerman, i voditelj, i ne znam, trener, i ja kao gradonačelnik, možemo da doprinesemo da grad bolje funkcioniše. Ako se trudimo da naš posao najbolje radimo što umemo, svi ćemo zajednički, evo ga Denko. Evo Denko, biće ruke, Miloše, molim. Ne, ali tako je, stvarno, tako je. Ako on najbolje zna da snima nas, onda će emisija biti bolja. Ako vi najbolje radite svoj posao, onda će emisija biti još bolja. Ako ja dobro pričam ili vodim grad, grad će biti bolji. Mi stalno u nekom svom životu nalazimo drugima manu. Ljudi, ajmo da kažemo nekad da je neko i dobar. Nije... Mislim, ima 100 problema, ima 1000 problema, ali ima i dobrih stvari. Da kažemo to i kad mi sami pogrešimo u nekim trenucima. Upravo se i to nadovezuje na tu priču. Da li postoji određen ključ uspeha? Vi ste čovek koji mnogo čita, to svi znamo i nećemo na standardna pitanja koje su knjige obeležile godinu, koji vam je omiljeni parfem. To ćemo sa Cajom za sajam knjiga. Imam za njega nekoliko specijalnih iznenađenja što se tiče knjige. Biće oduševljen naš direktor, verujem. Ključ uspeha, da li postoji, šta vi kao roditelj pre svega tri deteta njima ste savjetovali sve vreme da je ono važno da se zna u životu, počevši od toga kada odu možda da žive sa cimerima, cimerkom, do toga kako treba se ponašaju na ulici, da, u bravo, kafiću, bravo. Bilo gde. Pa ja sam ponosan na svoju decu, zaista. Ja sam postao gradonačelnik kad je moj najstariji sin bio u vrtiću. Dakle, ako je neko mogao da se pravi važan, to su mogli oni. A ja mislim da se svi slažete, su moja deca skromna, da su dobri drugari i ja sam ponosan na to. I Darko, i Vuk, i Anja. I uvijek im pričam slava, ne znam, nešto što sad mladi misle da je slava je prolazno. A prijateljstvo, to da dokažeš da si ti dobar drugi kad je teško i kad je dobro, to su neprolazne stvari. Dakle, posvećenost, prijateljstvo, učenje. Učenje, ja stalno pričam, zbog toga da je sport mnogo važan. Jer kroz sport imate i učenje, i uspeh, i izgubite na terenu, čestitate na terenu. Ja sam zato ljut posle ovih izbora što mi niko nije čestitao od opozicije. Brate, izgubio si, kaži čestitam, brate. Ja sam im čestitao na fenomenalnim rezultatima, po meni su oni napravili fenomenalne rezultate. Znači, sport, moraš da se baviš sportom. I nikad ne smeš da misliš da si poleteo ne znam gde. Fokus. Nikad sebi nisam dozvolio da pozovem učitelja, nastavnika, profesora za dete za ocenu. Ne. Šta si zaslužio? Jesu zvali oni vas? Oni su mene zvali. Za sve i svašta. Ali nećemo o tome. Nećemo o tome. Ali ja nikad nisam. Nikad. Evo i sad, ajde ne pričam manje, ima nekih problema. Nikad nisam zvao. Dakle, trpi. Ćuti i trpi. Čuti i trpi, ili se bori. I to će ih očeličiti, majke mi, a mnogo bolje nego da ja pozovem pa da on ima neku veštačku peticu. Šta će ti peticu u životu ako je nisi zaslužio? Ako je nisi zaslužio sad u osnovnoj ili srednjoj školi, pašćeš na fakultetu. Ako si zaslužio trojku ili četvorku u osnovnoj ili srednjoj školi, na fakultetu, evo Bora zna. Tako je. Evo jedan događaj, ako mogu, Bora. Slobodno. Naprimjer, ja nisam znao dobro francuski. Ali sam bio odličan iz svih matematika. Mi smo imali nekih 5, 6, 7 matematika. I moj pokojni razrednik kaže, Vasiću, nećeš imati peticu iz francuskog. Kažem, pa dobro, imat ću četvorku. Ali da znaš, ti ćeš na fakultetu da imaš devetke, desetke, bez ikakvih problema, nema veze što nemaš peticu iz francuskog. Ja sam rekao, razredni, ja sam zaslužio da imam četvorku iz francuskog, ali sam zaslužio da imam i petice iz matematika. I postao na elektronskom fakultetu, znaš i tim kako smo prošli. To je to, znači bolje da imaš pravu četvorku nego lažnu peticu. Jer pričate sad francuski?
Nažalost ne. Bolje pričam engleski. Bolje razumem. Ali dobro pričate i engleski. Pa ne bi se baš složio. Za pisanje ne znam, ali ne bi se baš složio. Razumem. Vladane, kad kažem ono da si i dalje na zemlji, ja sam lokal patriota, Pirot je naš grad, ali znam koliko ja volim Novu Malu. Uvijek mi je drago kad te vidim u Poljskoj Ržani, ona kuća, tu je fudbalski teren, tu je Nišava, pa sam te zaticao na tim brzacima, tamo čitaš knjige, svoj među svojima. Je li to neko mesto gde onako puniš baterije? Pretpostavljam da je ovo odgovorno, svi zovu, svi 1000 obaveza, milioni evra, cifre ogromne, treba sve to držati pod kontrolom. Da li je to neka oaza, ta Poljska Ržana, a kažem, neki se pokondire pa zaborave i rodni kraj i sramota im je da kažu da nisu iz kruga dvojke, ti nekako... Ma, slušaj, ljudi, pa svi smo mi sa sela. Znači, možda si ti rođen u Novoj Mali, ne znam ja, u naselju Tanasko Rajić, ali roditelji su mi sa sela. I svi smo mi, onako, poreklom sa sela i tu nema šta da se stidimo, jer nema razloga. To ste imali u govoru 2003. godine, baš ona... Pa ja sam kampanju 2003. počeo iz Poljske Ržane. Iz sela gde su moji rođeni. Ako u selu gde ste rođeni, gde znaju ko vam je otac, ko vam je deda, ko vam je majka, ko vam je brat, ako vas tamo ne cene, nemoj da pričamo o tome da ćemo da vodimo grad. Ja i dalje, posle 23 godine, pobeđujem u Poljskoj Ržani. I to ubedljivo. 2 puta, 3 puta više nego svi ostali zajedno. I naravno da mi je Poljska Ržana neki backup, da tamo punim baterije, tu je blizu Nišava, ja Nišavu volim. Ja 2 godine, sad to nije ni za priču, nisam išao na more, ali sam svakog dana kad mogu leti na Nišavi. I kupam se i volim Nišavu. Mislim, to potpuno normalno, ljudi, pa mi smo odrasli na Nišavi, pa ko ne voli Nišavu? E sad mi pričaš ti Grčka, ne znam, Halkidiki. Daj, prijatelju, kad smo mi bili mali, nismo vidjeli ni Grčko, ni Halkidiki, ne znam, do 20. godine. Drugo su sad naša deca. I hvala Bogu da je tako. Mislim da ovo najopušteniji razgovor do sada, od kako radimo. Još nešto da vam kažem, evo. Ja, mislim, stvarno opušteno pričamo. Moja Anja, ćerka, je bila pre 2 nedelje u Parizu na 18. rođendanu naše prijateljice. Drugi razred srednje škole. Ja joj kažem, Anja, ja kad sam bio drugi razred srednje škole, ja nisam smeo sam iz Tanaska Rajića da odem u centar. Evo, Denko neka kaže, smo smeli sami. Nije bilo, čekaš nekog drugara, nekog centra daleko. Ona sad vranac na leđa, Pariz. Preko svaka čast. Ali to je dobro, to je pozitivno. Tako i ovo sam moram. Daj, daj, se foliramo naši, ja sam navikao da letujem u Grčku. Niko si bre da ideš na Nišavu, na Peti Barzak da igraš preferans. Bilo i to. Briž. To je naša mladost. Imam još jedno pitanje, da ne dosađujemo reči, odu, sve ovo ispari, ali ostaju dela. I sad, kad neko krene da nabraja šta ostaje za ovih tvojih mandata, ja kažem, samo što smo dobili halu, pa sam ja presrećan, ali nemoj da mi odgovoriš kao folk pevačice, svi projekti su kao moja deca. Ima li tu neke gradacije, pa ti je najdraži bazen ili ovo? Ima. Ja što to rekao, to upravo si ono sa folk pevačicima, svaka ploča mi je najdraža. Tako one, otprilike. Ma ne, ja mislim da je hala promenila svest ljudi. Pokazali smo ljudima da možemo da ostvorimo ono što nam treba. Jer mnogo decenija sportisti su tražili sportsku halu, a nisu je dobili. I ja sam, to će ostati možda i za neke arhive, kad smo pričali tad sa donatirima iz Evropske unije, oni nisu hteli da grade halu. To ne znam da li sam pričao javno. Zato što su smatrali da u vreme, da kažem, tvog mandata, nečijeg mandata, treba da bude završen projekat, a nisu verovali da će se hala završiti. I ja sam im onda rekao, ljudi, ako nešto treba u Pirotu da se radi, to je sportska hala. Bilo završeno pre izbora, bilo završeno posle izbora, jedva sam ih ubedio da gradimo halu i onda je posle toga u tom čuvenom programu podrške opštinama Istočne Srbije i Evropske unije, hala proglašena kao najbolji projekat u svim opštinama. I to je nekako promenilo priču. Onda, posle toga, hrabra odluka da gradimo bazen. I hvala i pokojnom Draganu Nikoliću iz Tigra koji je prihvatio da radimo prvo projektnu dokumentaciju zajedno. Onda Mlađa je bio ministar privrede, to smo radili preko
zakona o podsticaju građevini. To je značajno promenilo priču o gradu. Otvorili smo zajedno sa Vanjom Udovičićem. Onda hvala i Vučiću što je prihvatio da radimo drugi ring. I onda otvorene bazene smo sami gradili. To je neki treći, možda najznačajniji projekat za mene. A možemo da ih, dakle, da ih ređamo koliko hoćeš. Tako je bilo sa skloništima Srbije. Mi smo bili 13. na listi, a 12 projekata je trebalo da bude, pa smo i tu ušli i na kraju se i to kod nas izgradilo, koliko se sećam. Ja, da. I ja, nisam malo u ovom poslu. Gradonačelniče, za kraj ovog razgovora... Već smo došli do kraja. Ne možemo da ne pomenemo rad medija, kako u Srbiji, tako i u Pirotu. Iz budžeta grada se izdvaja dosta para u narednoj godini, očekujemo i nešto više para za medije. Portali, televizije, Sloboda, u Pirotu konkretno, kako vidite vi tu medijsku sliku? Na svu sreću, televizija Pirot je i ove godine pokazala da je visoko na medijskoj sceni Srbije, što se tiče dokumentarnog programa, naših priloga. U prethodnih otprilike 5-6 godina imamo više od 12 nagrada, što retko, ali retko koja televizija može da se pohvali, naročito ne ona koja je iz lokala, regionalna, uglavnom to imaju televizije sa nacionalnom frekvencijom. Pa, svaka vam čast, evo, svaka vam čast što imate, osim informativnog programa, gde verovatno ljudi, najveći broj ljudi gledaju taj informativni program, neke stvari koje se tiču i dokumentarnog programa. Drugo, regionalne televizije ili lokalne televizije, poput televizije Pirot, moraju da neguju taj lokalni duh. Ljudi vole da vide šta se dešava u njihovom okruženju. Meni je žao Slobode. Sloboda je stvarno u nekoj novinarskoj krizi. Održava se kao tradicija i list, pri tome list i nema neku veliku budućnost, sve je okrenuto već portalima, mobilnim telefonima, verovatno i vi razmišljate na tu temu. Pravite odlične priloge, evo sad više niste, ne znam, ni na SBB-u, sad ste na MTS-u, pitanje je koliko vas ljudi gledaju ili ne gledaju, ali morate vi da se okrećete ka portalima i u celom tom okruženju morate da se prilagođavate situaciju, a da negujete i svoj stil. Plate vam nisu nikakve, to svi znamo. Cajo! To svi znamo, jer nema mnogo mogućnosti da dođete do drugih prihoda. I ja sam svestan da je lokalna samouprava ta koja drži kičmu medija kao što drži kičmu sporta. I uvek i pre 20 godina kad su me svi kritikovali, pogotovo u Pirotu, o tome da dajemo novac privatnim medijima, sad nas svi uzimaju kao pozitivan primer, da dajemo mnogo sportu, sad nas svi uzimaju kao pozitivan primer, jer ja sam uvek bio na stanovištu, čekaj, ako ne dajemo sportu, a kome ćemo da dajemo? A šta ćemo da dajemo? A šta ćemo da radimo? Svima je potreban i asfalt i voda i struja. I to od radničkog do najmišitih. Ali ako ne dajemo sportu, pa džabe ti onaj asfalt i ona struja i onaj vodovod i kanalizacija, ako se deca ne bave sportom. Dakle, mi smo dužni kao lokalna samouprava, kogod da je vodi. I ja sam zbog toga srećan što sam podigao tu neku lestvicu koja neće moći da se smanji. Da sam sad ja izgubio izbor, nema veze, dođe neko drugi. Ali neće imati petlju, neće imati podršku da smanji davanja za sport, da smanji davanja za medije, da smanji davanja za decu, i tako moramo i da nastavimo. I Bože zdravlja, da ne najavljam sad vama, da ne kažem da vama dajem neku sigurnost, izdvojit ćemo mi iz rebalansa još nešto malo više i za sport, još nešto malo više i za medije, još nešto malo više i za dečje davanja, a onda ono što ostane, a neće ostati malo, i za infrastrukturu. Samo jedna ekskluziva, pre nego što Vanja pita gradonačelnika za kraj, za onu poruku koju smo nekako, navikli ste to na kraju. Jedna ekskluziva, Kari Pešić je bio na proslavi Partizana, gradonačelnik će s nama otvoriti tu božićnu školu, uz Karija Pešića dolazi Aleksa Avramović, eto, Partizanovci, svi ljubitelji košarke, petog, otvoreno klizalište, imamo i klizalište, i skijalište, i sve te terene. Aleksa Avramović i Kari Pešić su promoteri
Vanja, izvoli. Završna reč. Petak u 19 časova i zvezdaši. Evo, mi smo zvezdaši, mi smo svi zvezdaši. I partizanači, da pozdravimo Aleksu Avramovića, jer pre svega je bio fenomenalan reprezentativac u Filipinima, na Filipinima, i pokazao kako se brane boje Srbije. Nasmejan, kulturan, agresivan, dobar košarkaš, i verujem da će izazvati oduševljenje sve dece, i to je cilj. To je cilj, da imamo dobre promotere, da se deca bave sportom i da nam božićna škola bude što je moguće masovnija. To je cilj, zato dovodimo promotera. Gradonačelniče, ostalo je ono za kraj da ispratimo ovo u 2023. godinu. Kako kažu, nijedan kraj nije dobar, ali je pozitivan u tom smislu što se nadamo nečemu boljem. Šta u narednih 365 dana želite sebi i svim Piroćancima? Pa ja sam na danu grada rekao, uvek kažemo da smo na kraju jedne zanimljive godine, a na početku jedne teške, koja na kraju postane zanimljiva. Tako da se nadam da će i ova 2024. godina, koju projektujemo kao tešku, zbog toga što moramo da sagledamo šta se dešava u svetu i u Evropi. I verujte, i evo gledalcima kažem, nismo izolovano ostrovo. I ti neki izbori u Rusiji, u Moskvi, će imati reperkusije na Srbiju. Biće pritisaka za Kosovo, ne znam, ekonomiju. Kad se desi nešto loše u Nemačkoj, koja je lokomotiva Evrope, onda voz uspori. Kad uspori lokomotiva, uspori čita voz. Odnosi se i na nas. Dakle, bit će izazovna godina, ali na kraju će biti zanimljiva. Tako da, poručujem ljudima da se malo više radujemo, osmehujemo, vodimo računa o sebi i svojim ciljevima, a da nekim drugima u Evropi, u Srbiji, u Pirotu ostavimo da brinu neke veće brige. Hvala vam. Hvala i vama. Posle ovog nemamo šta reći, mislim da imamo još jednu muzičku numeru, izvlačenje nagrada, ostanite sa nama još 10-15 minuta da vidite i koji je predlog pobedio i ko će dobiti nagrada, a ima ih 30-50, koliko, Vanja? 50-50.